Uskoro na našem YouTube kanalu imat ćeš priliku da vidiš zaista razne formate. Ugostit ćemo velike kuvare, razne poznate i nepoznate ljude. Spremamo mini kurseve na Patreonu. Tako je, imamo i PayPal i Patreon. Ali, pre svega toga, čućeš priču o zaista jednom velikom kuvaru koji stvarno vredi poslušati. Mnogo je razloga da se udari i subscribe i zvonce. Ali, dok to sve ne dođe na svoj red, ostani uz nas. Puštaj! Znači, jedva sam izdržao. Ne, sad će biti još bolje. Ajde još jednom, idemo sad. Ajde. Sad idemo najjače, ajde. Kakvi bre drugari bre Mile i Jaca, bre, vi ste bre bolesni bre, bre kreteni bre jedni. A kako se čuje? Je li to dobro, a? Dobro misliš. Bože, sad čuje. Proletilo mi nešto kroz glavu, izvini. Ja znam, kažem, dobar dan svima, ja sam Miloš Jelenković, a vi gledate Vesti dana. Ne znam zašto mi je to prošlo kroz glavu. Ne, zajebo se, ne, treba pitam, je li to, da, zajebo se. Pa ponovo psujem, pa ide. Sjedinimo! Gasi ga. Jeba, ti koji zoveo. Sušeni paradajz. Sušeni paradajz. E sad. Nastavljamo dalje, stavljamo drugi tigan da se greje. Stavljamo drugi tigan da se greje. Jer čovjek je, kako bih rekao, jedna specifična jedinka. Ako hoćete i o tome klip o čoveku, o Bogu, o Putinu, on... Nemoj sad, brate, nemoj! Aj, iz početka, krenuo sam ravno da se smijem, aj polo. Dug je proces i klip će biti dosta težak. Za gledanje, meni. Zašta će da u... U prevodu sa leskovačko-lapotinačkog sipate samo malo hladne vode kako bi talog pao na dno. Jeba ću te usta, znači jedva sam izdržao. Drago se trubiš s njim. Pa vidjet će kolač koji se pravi da se rasklade od ovih toplih dana. Nije ni oprano. Ajde mentolčino. Vidi, pravimo kolač za nas, prelep, mekan, ukusan, saftan, znači to je bre tako lepo, jebote, pa karamel, pa preko, pa se ovo, pa ovo, pa pa. Hajmo još jedno ovoma, neću i da gledam. Vrućina, vata, vrućina. Znate, nalimamo ga mlekom, znači prelepo je karamel, frižider, ovo hladno, na ovo vruće vreme bre, ajme se bre, abe, be, be. Slušaj, dečko, nisi da došlo da razmiješ? Dečko, nisi ti ovdje došao da razmišljaš? Ne znam se, što ove gledaš? Soste masa sparakalo. Mijan iz hite te vreti kapja lisi. Dečko bre, nisi bre ti ovdje da razmišljaš bre. Što bi braća Grci rekli, ta sa zdosu neki olezdi porfiti loles. Skini ovo stače. Aj šta? Jao, jebem ti mater, ajde. Ajde. Na početku se uvijek postavlja jedno te isto pitanje. Evo, ti mogu gdje sam. Majka! Ako ti se vidio ovaj klip, naravno ne zaboravi da ga lajkuješ, šeruješ i naravno subscribeš na naš YouTube kanal. To je to! Pa udari to zvonce lepo, nemoj ga držati tako, mora ga držiš ispod, ne možeš tako. Stavi ga lepo na ruje, tako.
Ne može, nije, ne ide na silu, nego na sistem. Čekaj, brate. Ja sam mislio glumu. U ovom giveawayu poklanjamo ne jedan, ne dva, već tri fantastična noža sa kojim ćete... Hvala, druže, nemoj kao u Top Shopu. I malo. Ne može da ti prosto ide do pekare pa pošalje mene, da mi pare, ja onda odem i kupim joj hleb i vratim se i... Ajmo još jednom. Zabao sam na jednoj reči, izgovorio sam jedno slovo dva puta. Bio sam eto tako, toliki možda. Vratio se sa žurke neke i vidim u tom trenutku, nećete verovati, u dva ujutru moja majka čisti frižider i ne... Šta ti da... Šta priča? Ajmo. Što si indijanac, aj? Ja znam više djete, ko da je... Nije strašno, aj. Je li ovo? Ovako. Koliko bude? Dve vrste pesta na naš način. Obavezno nemojte da se zaboravite, obavezno nemojte da se zaboravite. Evo opet, jedan. 1, 2, 1, 2, 2, 2, 2. 1, 2, 1, 2, 2, 2, 2. E sad jebi ga, ne znamo, jel stajemo sad ili šta radimo? Ma de stajemo, tek smo počeli.